kulturu umetničko društvo Abrašević u ponedeljak 4. aprila u Centru za kulturu organizuje koncert pod nazivom Igrom za naše velikane. Na moje veliko zadovoljstvo, sa mnom u studiju Katarina Bogutović, predsjednica društva. Dobro jutro, dobrodošla, nije te dugo bilo i na sreću najavljamo koncert, nije prvoaprilska šala. Nije, dobro jutro tebi i vašim gledalcima. Pa nije me dugo bilo zato što smo malo ušli te neki, da kažem, period stagnacije, pa smo mogli samo da vežbamo u sali, da nešto pripremamo, nije bilo nekih, da sad znam, nastupa. A evo sad jedan lep povod i jedan koncert, onako više nekih možda stvari, više u jednom koncertu, više i nekih ideja, tako da ponedeljak u 19 časova ćemo to i prezentovati našoj publici. Pre nego što pređemo na detalje koncerta, da kažemo da si donela karte i da svi oni koji žele kartu za koncert koji će biti u ponedeljak mogu da se jave na broj telefona koji vide na dnu ekrana i u ponedeljak pre podne, dakle, dođete kod nas u televiziju i preuzmete te karte. Katarina je bila divna i donela je to za sve vas koji se javite do kraja jutarnjeg programa. Tako je, da, zato što, evo, kažem, najčešće dolazim kod vas i uvijek imamo lepu saradnju i svakako gledaoci znam da gledaju ovu jutarnji program, za nekog nije možda pristupačno da plati neku cenu, tu cenu karte, tako da smo mi, da sam ja donela i onda koliko se ljudi bude javilo, mi ćemo svakako ostaviti o taj određen broj karata ovde kod vas u studiju za vaše gledaoce. Dakle, koncert nosi naziv Igrom za naše velikane, zašto baš takav naziv i šta će to publika koja dođe u ponedeljak imati priliku da vidi i čuje? Pa to je, uvek se vrte neke ideje, da kažem, i mi kad god sedimo zajedno, naleti neki moment kad vam nešto padne na pamet. Tako je bilo, tako je situacija i sa ovim koncertom. Nažalost, u ove godine korone, prethodne dve, bilo je dosta ružnih stvari i dosta ljudi smo izgubili. Kao što je i naš Goranče, Goran Mitrović, koji je bio prvak nacionalnog ansambla i dugogodišnju saradnju smo sa njim imali, takođe i sa Abraševićem iz Pančeva, gde on bio umetnički direktor. On nas je ispojio, Goran Abrašević, Valjevo Abrašević, Pančevo. I onda smo mi bili kod njih gosti pre par meseci kada su oni svoj koncert posvetili Goranu Mitroviću. Smatram da igrači moji, da kažem naši, takođe žele, imaju želju i hoće na neki način. Koji je to naš način na koji mi možemo nekom da se odužimo, da kažem, ili da nekom ukažemo čast? To je taj kroz igru. Tako da je Goran jedan od ljudi kome želimo da posvetimo jedan deo koncerta, da publika vidi možda kroz neki videoklip šta smo mi to kako sa njim doživeli, radili, prošli. Gosti su nam, naravno, Abrašević, Pančevo, jer, kažem, sa njima smo, sa Goranom, uz Gorana, u stvari, sa njima počeli saradnju. Finalna ta koreografija gde su svi igrači na sceni, on je ujedinio dva ansambla na sceni, tako da će to i ovog puta biti njemu u čast. A druga stvar je, pre 5 godina se napustio naš Valjevac Miki Vremović i mi smo i koncert naš, kad smo se odvojili, to jest kad je KUD ugašen i kada je nas stotinak otišlo, nije se, da kažem, slagalo sa tim, mi smo igrali na... Da, to je bilo posle omaža Mikije Vremoviću, to je bilo da 2017. godine i onda je to posle tog omaža, posle 5 godina, niko se u gradu iskreno nije ni setio, niti na neki način pomenuo, osim što imate naše valjevske pevače koji su snimili ili neki kaver ili neku pesmu, presnimili, da kažem, Mikijevu pesmu. E sad, mi smo godinama igrali na Mikijevim koncertima, uz njegove određene pesme, uz Pijem i Lihnidu, tako da je to ideja i ovog puta. I ovog puta se zahvaljujem Zoranu Jevremoviću, njegovom bratu koji će biti gost na našem koncertu i otpevati te dve pesme, naravno Miki u čast. Tako da onda iz te neke stvari, kako bismo spojili, je došli do toga Igrom za naše velikane. Koreografije, hoće li biti neke nove ili nešto što su Valjevci i generalno vaša publika imali priliku da vidi rani? Pa biće stari deo programa, ali ovog puta nekako smo program podelili iz 3 dela. Znači, prvi deo koji ćemo standardno otvoriti da će publika moći da vidi 2, 3, 4 koreografije igračke ili da će moći da vidi folklorni ansambl, onda će se taj prvi deo završiti sa tim, zaokviriti sa, da kažem, pesmama koje će Zoran Jevremović opevati. Onda imamo drugi deo u kome ćemo takođe odigrati standardne neke koreografije, gde imamo deo sa Abrašićem iz Pančeva i koji će takođe se tu negde zaokviriti vezan za Gorančeta, i imamo jedan deo programa u kome ćemo kroz
neku priču kako smo ga oformili, najaviti, odigrati dijelove novih koreografija koje smo mi radili za ovaj vremenski period koliko je bilo korone i nismo imali situaciju, da nismo mogli da prezentujemo to zaveštanje, drugi deo. E, oni će se naći na repertuaru kada konačno izađemo na scenu da odigramo, ovaj, da publici prikažemo zaveštanje, drugi deo. Tako da ćemo ovog momenta samo malo da im, eto tako, da kažem, zagolicamo maštu, jeste da oni mogu da vide to deo onoga što smo mi ovaj pripremali i radili za ove dve godine. Radili ste u smislu pripreme, eto, kod vas u sali, je li bilo prostora možda u ovom nekom prethodnom periodu za neka putovanja, za nastupe van našeg grada? Pa jedino što smo išli u Pančevo, bilo je za, u januaru mesecu smo išli u Sarajevo sa juniorskim ansamblom, već su oni tu, nisu ni deca, nisu ni odrasli. Sa njima smo bili u Sarajevu 6 dana, gde su oni imali nastup, pa smo iskoristili i za malo skijanja i za malo igre. Tu su bili se još 2 ansambla iz Srbije. I, kažem, gostovanje kod Abrašića iz Pančeva, tako da nije bilo, jednostavno narod, da li se, da kažem, taj neki period, ono, kako već godinu dana, dve, može, ne može, može, ne može, onda se ljudi umrtve. Ono što je bilo do nas, što smo radili, to su, koliko smo mogli u obimu u oktobru mesecu susrete Abraševića, i onda nije bilo ni uslovljavanja, čak ajde sad jedno veče za ove odrasle ansamble, drugo veče za decu, nego jednostavno ko sa kojim ansamblom može da dođe, ili koga ima, da kažem, dosta ima ansambala koji su se na neki način i rasuli zbog ove situacije i korone 2 godine. Pogotovo zato što su sportovi radili neometano i jednostavno roditelji neće da plaćaju pa ni tih 1000 dinara računarinu, nego će da pošalju dete na sport. Vi ste uslovljeni, ne možete da radite. Tako da smo onda jednostavno, ako vam je potrebnije za decu da deca nastupaju više, onda dođete s dečjim ansamblom. Ako hoćete sa odraslim, dođete sa odraslim. I onda tu je bilo jedno 4-5 ansambala, tako da i to, da kažem, na neki način pro forme, da ih održimo, da ne bude da sad propustili smo godinu. Eto, tako da, kako smo mogli, tako smo i radili. 1. april jeste, ali ne šalimo se sad. Ono što smo ranije pričale ovde u studiju, a to je bilo uslovi u kojima radite, jel se promenilo nešto možda na bolje? Pa ne, nismo ni očekivali. Ne šališ se? Pa ne šalim se, ni aprilska šala. Ovaj, ali recimo da, šta znam, danas je koji prvi? Da, 1. april. Pa evo, možda to 3. aprila, možda mi napravi novu salu, ali da ne izlazim sa vaše televizije. Da ne silazim odavde, da budem non-stop u programu i da pričam. Ne, bilo je obećanja, bilo je nekih priča, nije se desilo ništa. To je jednostavno samo stalo i prestalo se sa bilo kakvim pregovorima, dogovorima, pričama. Šta znam, sada su valjda imaju neke druge prioritete. Da li će se nekad nastaviti, da li će se nekad pričati o tome, čisto sumnjam. Ali da je sramotno da deca nemaju uslove za rad, sramotno je da grad na neki način bar ne pomogne ili da bar ne da više novca, kao što ovaj, godinama tih 1.800.000 dinara odvaja za kudove, pa prošle godine u godini korone dali su 1.000.000 dinara za sve kudove, a znate i sami koliko ih ima u gradu. E sad su vratili ponovno na tih 1.800.000, što je sramotna cifra. Zaista je sramotna cifra, jer za neke projekte i nešto što se održi kroz 2-3 dana oni daju toliki novac, a za sve kudove za godišnje funkcionisanje vi dajete 1.800.000. Tako da, šta tu da kažem, osim da kažete ok, dok možemo da radimo, možemo, ili do nekom momentu, šta znam, evo, 3. april, pa nek narod izađe na glasanje. Dobro, nećemo sada da kršimo ovu predizbornu tišinu. A je li jeste počela? E, ne znam, izvinjavam se. Nećemo da je kršimo. Izvinjavam se. Evo, pomenuli smo i zaveštanje više puta. Hoće li biti nastavka? Kad? Radi li vlada sa vama? Da, vlada nam ponovo dolazi u junu mesecu, radili smo i prošle godine i to isto bilo isprekidano, nažalost, zbog uslova, tada su počele ponovo bile zabrane okupljanja, ono skraćivanje i sve ostalo, ali plan je da vlada u junu bude ovde, u Srbiji, i onda ćemo nastaviti, dovršiti ono što smo počeli i uigrati, da kažem, obnoviti ono što smo već do sad uradili, tako da očekujemo da posle tog dela njegovog, kad bude završio i priveo kraju to što smo započeli, da ćemo onda imati par meseci da to na neki način još bolje uigramo, pripremimo, i nadam se u januaru sledeće godine konačno da to i prezentujemo publici. I bit će, nadamo se, i turneja i gostovanja više sad kad je na neki način sve rasterećenije zbog korona. Pa ja se nadam, za sad postoji ponuda, mi smo dobili ponudu za festival u Portugalu, koje
nama da negde na srcu ta Portugalija jeste daleka destinacija, ali poziv stoji. E, sad je ostalo da vidimo ako sve bude okej, da ne bude opet nekih promjena. I ono što je zaista problem, problem su ove cene sad goriva koje su skočili, onda sad prevoz koji ste prošle godine recimo plaćali, ne znam, €20 po kilometru, sada je u ovoj situaciji €30 do €50. Mislim, što je ogromna cifra na te kilometre koje treba da pređete, da odete do Portugala i nazad, to je zaista veliko poskupljenje, a to sve deca moraju da plate iz svog džepa, da se podeli, da kažem, na ravne časti koliko to košta. Eto sad, a da jurite više, to nije ni to vreme, neke sponzore koji će da vas sponzorišu, pa ćete da stavite firmu na majicu, da odete tamo negdje da predstavljate, ne. Ali, kažem, žao mi je zaista, zato što mi opet na tom festivalu, to su CIOF-ovi ozbiljni festivali u svetu folklora, gde mi predstavljamo naš grad i našu zemlju i ime Abrašević, jednostavno sve da, eto, nema više sluha za tu kulturu, ali valjda će, ne znam, valjda će, jednog dana će biti. I bit će koncert u ponedeljak još jednom. Tako je, u ponedeljak u 19 časova. Još jednom eto da pozovemo gledaoce, tako da eto ko se javi, ako se neko javi kod vas, ima gratis karte od nas kao na poklon. A ovi ostali, ukoliko još neko zainteresovan, znaju i na našim društvenim mrežama vide, mogu kod nas u prostorijama uzeti karte, mogu se javiti nekom od nas, tako da ima načina. Samo ako hoće. Tako je. Hvala ti puno na ovom razgovoru, vidimo se mi ponovo pred neku tvoju turneju ili kad se vratiš sa turneje, pa da nam doneseš i fotografije i lepe utiske. Važi, hvala vama.